Čkajovice, dobar dan. Dobar dan. Ja vas znam dugo. Znam vas i prosto sam ponosan što znam vas, vašu suprugu, znam Sašu, ali dosta iz čitanja znam i o vašoj porodici. Ono što je meni drago, to je da su se vaše i moja porodica družili, poštovali, tako da sam vas pozvao kao nekoga koga znam iz detinjstva, koja je moja emocija, emocija je moje vreme, emocija su Đuda, vaš otac, i Paun, moj otac. Tako da ovaj razgovor će imati pre svega tu dušu koja postoji u starim Piroćancima. Tako da ću vas zamoliti da od toga krenemo. Ko su to stari Piroćanci? Pa stari Piroćanci, verovatno po definiciji, to su oni koji su živeli negde ranije, pre nego što je bila ova invazija ljudi iz okoline, pa da, su dolazili da. Ovde. Znači, to su oni Piroćanci koji su identični Piroćanci, a ne oni koji su se doselili ovde. Tu su bila mnoga društva i mnoga druženja su bila. Moj otac je bio tu, pa je bio Perko Garotić, pa je bio, ne znam, Boža Kostić, pa je bio fotograf Vasić, pa su... To je bila jedna velika družina i to su ti identični Piroćanci.